sa nama je danas I Slavica Angelova. Slavica nam dolazi iz Strumice, Makedonija, a pevaće nam pesmu Kaliopi, Mrvica. Puno sreće za tebe. Izvoli. Strumica, Makedonija. Jeste se umorili u putu? Dobro je bilo. Jel ona uspela da odmori bar? Pa, malo. Dobro je. Mrvica kao skažen lis posle kiše Ti me ne vidiš, ti me ne čuješ, sve se briše Ja više nisam, jasno mi se pomjera, a pamet spava Uvek kad sad treba, ode bez pozdrava nekuda Kao skažen lis, kao sjena Ko je ovdje fer, ko je ovdje zver, ko je žena Bravo, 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 bravo Nisam ni sanjala da ću na koljena Spo kapi sreće Mom srcu malo je Jer ono je najveće Ma nije ljubav fila Ma nije Bravo, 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 bravo. Veliki aplauz za tebe. Dobro nam došla. Sjajno. Kao što vidiš, to misli naš stručni žiri. Šest, da. Ovo je šesta takmičarka koja ima svih šest. Da, vidjet ćemo šta će se desiti obzirom na to da si danas pevala 11. Imamo još jednog takmičara, to je takmičarku. Hajde da čujemo Fatmira. Izvoli. Dobro večer, Slavica. Ja sam malo u šoku, pozitivnom šoku. Jel se ti baviš pjevanjem? Hajde, evo hajde. Sada ću čuti. Jel se baviš pjevanjem? Jel, mislim, ovdje se čuje iskustvo I vidi se iskustvo. A, da, veke se bavim 2 godine. 2 godine. Bravo, svaka čast. Ja stvarno... Ja rijetko kad ovako zablokiramo, stvarno, svaka ti čast, stvarno nema šta da kažem. Bravo, bravo, stvarno. Dobar dan. Aleksa, to je komentar. Šta reći? Svaka čast, svaka čast. Uživao sam, stvarno, bravo. Ivana, ono što mi je prvo zapalo za oko, to je tvoja gestikulacija. Znači, kako doživljavaš... Svaku reč koju pevaš, znači očima, ustima, kosom, pokretom, što je mnogo bitno, osim što fantastično pevaš, ti jako lepo izgledaš na sceni, scenična si, imaš stav, imaš pojavu, imaš divan glas I ti ćeš se sigurno u životu baviti muzikom, pevanjem I ja ti želim svu sreću da uspeš u ovom poslu. Bravo, svaka čast. Blagodravo. Marina? Pa, Slavice, vidi se to da ti osjećaš muziku. Znači, svaki ton ti osjećaš, to je... I ti, tvoji pokret, ja te gledam od pozadi, ne vidim tu gestikulaciju licem, ali te vidim od pozadi I vidim, znači, tvoje ruke, vidim tvoju nogu, vidim da je to to. Tako da, mislim, imaš tako dobar izraz I tako nekako za devojčicu od 15 godina...
ne znam, svaka ti čast. Znači, stvarno si onako ostavila možda najveći utisak na mene danas, to jest večeras, ovaj, od svih kandidata. Tako da ja ti čestitam. Eto. Blagodaram. Bubi. Dobro večer. Dobro večer. Vidi, imaće Strumica vrhunsku pjevačicu, izgleda, u budućnosti. Svaka ti čast. Pored ovog svega što su moje kolege rekle, moram da ti kažem, ti si izvanredan sluhista. Većina tvojih kolega i kolegica u svim ovim visokim dionicama teškim izgube kontrolu nad matricom, odu u falš, a ti si one najteže dijelove tako precizno gađala ton u ton. Svaka ti čast. Dobar, ideš vam dalje i daleko ćeš odurati. I eto. Ćao, slepotice. Ćao. Takvo je uživanje slušati te, gledati te. Po meni ti si obeležila ovo veče. Blagodaram. Hvala Jeca, hvala Slavice i čestitke. Bravo. Izvolite.